To je taj autor bolesno jakih rima. Jo, brate, da proverim da se snima. Nadam se da vi čujete i onda ćete posle na komentarima pljujete, a boli me kurac, ima donosim nove uredbe. Ja nisam liko, ima mnogo sujete, zato me boli kurac, da će da te psujete. Da li ovo pljunem vers koji će da bude svež? Oko mene se sad vrti univerzum, jebi ga brate ko na pijaci punim kesu. Glumim baju, glumim keš, nebitno je brate sada drugi red će da vidiš kako ja čitam sa ekrana. I tako će svaki džiber da me smara, mislim da si kara. Ja je brate, šta ćeš sad kad dođem ovde ti banem negde usred gajbe, mami dižem noge. Jo brate, kažem daj mi više ovde. Stranje bilo cool, ja sam previše fin i sada mogu da rokam i kad se promenio bit. Ja želim da svi ovo stranje sad skontaju i barem ako mogu još malo to da prepoznaju. Sada mi u glavi duva ko da imam promaju. Mnogi ljudi neće da skontaju niti prepoznaju, ali brate oni tamo iza mene ostaju. Ja sam ovde visoko kao da sam na Kosmaju. Imam neke dobre rime, a mnogo me koštaju, jer svi misle da ovakve ćelije moraju da ih skockaju. Brate nema veze da će da mi odaju poštovanje, da će barem na ulici da pokažu, da će da prođu i da će na svakom koraku da mi kažu mnogi su dobri, a zato je ovaj lud. Da li treba se dokazuje mi ovaj put da mogu da rokam taj dobar zvuk. Opet se promenio, sranje ću da bacam, nikad neće biti debilno, ali sada sam ja nešto primetio i s ovakvom tehnikom ja nekada zvučim jeftino. Sada bih sranje sve redom prebio. Jo brate, s jednom moždanom ćelujem ja sam opet dosta pametniji. Jako me boli kurac, vi ste braće Matić, dosta vas ne vidi. Možda ću prebiti nekoga tamo, možda bi neko rekao da je ovo meko i slabo, ali jebao vas sad, ja nisam tekstove sabo. I vidiš kako ja brate sam kroz betlove vlado. Nebitno je brate, ja uzmem tamo titule, neću više da snimam na ove anonimuse. O brate, sada znaš je li da ovo nije anonimus, ovo je alhemist, ali brate ovde piše da je da open rare. I sada mogu brate ja da roknem vers, iako neko će mi reći kako flow je svež, ima bacam rime koje su bolesne. Ljudi kažu da nemam punchline, šta sad? Ima da im kažem ok ko Nike znak, ili neko možda to sada nije skontao. Sranje je kao nenormalno jer nije normalno, mnogim kurvama se ne ponaša moralno. Uglavnom volim dajem analno i oralno. Sada ja bih morao da se dalje prebacim, bacim te na prugu nadi da te voz pregazi. Jo brate, ne znam da li me ipak pratiš, ovo sam superviziram kao da sam Ilka Canić. Jo, ispao sam, ali brate ispao je bit sa mene, a ne ja sa bita. Ti znaš da kidam, svaka rima jeste jako atraktivna kao što je fajka ili gajba piva. Mada ipak svaka rima bi trebalo da bude visoka kao da je planina, ali nema veze, sada sam se malo sjebo. Sranje je i dalje bilo jako spretno i kvalitetno. Jo brate, bit se opet promeni, lik će da overi, vidiš da na opremi ovakvoj neće biti neki kvalitet, to me ne nervira sine. Sada želim da dignem ovaj rap na viši nivo, ovo sada freestyle smatram više disciplinom. Da li treba brate da bacim to istinito i da li treba ovako slično da smisli iko isti, pritom ne možemo nikada budemo, jer vidiš brate da ovo mogu kidam i uredno. Sada možemo mi da se ipak razumemo, ali nema veze brate, svaka rima je ukleto. Sada znanje ili možda predanje, ovo brate jeste dobro ne sranje. Mogu za ovo da posjedujem predznanje, a mogu i pedantno da skontam sve lajne. Jo brate, ja nisam neki pajserski web, vidiš kako sada rokam na gangsterski rap, ili nije, ne znam kako se tačno beat zove, ali lik ovde jeste od uvek bio hip hoper. I opet mogu da dođem i da vas promenim, mogu kao plastični hirurg da vam promenim face. Brate, znaš me, šta ćeš kada rokam preko mater, sve su trake jake poput magme, lave ili možda vatre Ozirisa. Sada sam inspirisan, sada sledi lirika najnovija, je prilika da vidiš da jo brate, malo sam pobego, sada sam prethodnu liniju još malo oteko. Da li treba sada da kažem da mi je oteklo levo mudo i sada se pitam ko će to da dođe da mi popravi. Sranje nije početno, to je sranje jeste još odavno započeto. Rokam redom sad po 8 minuta, ovde dođeš pa se sagneš, onda možda mi dudlaš. Evo, mozak mi pumpa dosta minuta, vidiš da ne moš da mi budeš ti ni otak ni drugar. Kontaš da tu sam, kontaš da lud sam, imam priču brati i pre
prepoznaj da luda je, brate, moja priča nikad nije šuplja. Mogu, brate, ovo da kidam kada žmurkam ili kada žmirkam, nebitno je, brate, osušila ti se kita. Ako za mene pitaš, svaka mi je rima sada osetljiva. Jo, brate, menja se rima i to nervira. Flow prebiram da bih mogao da nađem pravi, al nema veze, brate, sad se davim. Treba da mi neko baci poja za spasavanje. Jo, brate, tvoja drolja je za karanje. Jo, brate, sada moram da te napadnem. Možda da vidiš kolika mi je brojka iza zagrade. Dojka ti je svaka čast, svaka čest. Nema veze sada i onako bez veze ja sklapam vers. Mada će sada verovatno reperi da se zaplaše. O, brate, ja se prijavio sada web. Sada nebitno je, brate, da ću sada da se zoomiram. Ovde sam došao i ne mogu nikad da iskuliram. Da li mene podržava samo moja ulica? Da li treba da kažem da mi je stil kurčina? Nije, brate, ja znam koja je moja funkcija. Možda je tu struka, ali ja ću vam biti sudija. Ili bi Gruova reč možda presudila. Ili će tamo Mikri da puši skank. Nema veze, može da se u žiriju baci kada ja treba da zadimim liniju. Opet se promenio, jo, brate, ja nemam problem da sredim flow, ali vidi sada ću da isprebijam. Moja je priča od uvek bila zrelija, kao i vrelija. Zatvorim te ko da si akademija. Jo, brate, i više se ne premišljam. Rime kompleksne kao da sam Demijan. I sada ću još dalje da isprebijam. Mogu bi da budem bolji, ali jebi ga. Nemam frižider pa mi nije bela tehnika. Jo, brate, šta ovde svi misle? Ladan ko frižider. Jo, brate, imam dosta takvih rima. Ima da vas sada zatvorim u zamrzivač. Jo, brate, ne smem da se snimam. Sada vas pakujem u kese za zamrzivač. Jeste, sada sam je malo omašio. Kako je web to bacio? O, klasično. Oglasio sam se ko kralj džungle. U bilo kom trenutku ja mogu da pljunem. Sad ljude zovem da podignu gore šta ruke. Ali, brate, opet ovo mogu da ispratim. Sada treba na Red Bull da odem da se prijavim. Može neko samo pogledom me isprati, jer znam da taj žiri neće nikad da me izbaci. Kažu nisam lik, ne znam da kidam free, freestylovi pisani, pa brate nisam fin. Ali, brate, veoma sam fin. Jo, brate, da bacam, hteo sam na beat. O, brate, evo vam ga free, nenormalan lik. Ljudi mogu da kažu da beo sam ko sir. Ali, brate, sada mislim da ova bi se dokazala da je tirkizna boja. Ili, brate, sada treba krenem preko sranja. Da li je ova boja ovde svetlo plava? Ovde je bio znak, sad je izlizan. Ali nema veze, sa bilo čime isti sam. I da je najskuplje rime baš glupe. Kada bilo koji line sad na mic šutnem, ja uvek mogu da bude dobar za uvek. Razumeš, ja sam super, Red Bulle, evo me